Poštovani gledaoci i slušaoci radio programa Kopernikus televizije u Šidu, dobar dan. Današnji gost Kopernikus televizije u Šidu u studiju je dr. Vladimir Orlić, narodni poslanik. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našao i veliki pozdrav svim gledaocima. Pored toga što ste narodni poslanik, vi ste i zamenik šefa poslaničke grupe u Narodnoj skupštini. Vi ste doktor nauka, doktorirali ste elektrotehniku i računarstvo, ako se ne varam. Pa otkud mlad čovjek doktor elektrotehnike u politici? Interesantno pitanje, ali mislim da je to uvek pre svega stvar nekog ličnog odnosa svakog pojedinca. Da li je za politiku kao takvu ili bilo šta što se tiče nekog javnog interesa zainteresovan ili ne. I nema toliko veze neposredno sa tim šta je ko po struci. Ali ako vas zanima da li neko ko je mlad generalno može da dobije šansu u politici, pa i u Narodnoj skupštini, u Srpskoj naprednoj stranci, sigurno ćete primetiti i vi gledaoci, to je nešto što se potpuno podrazumeva. Dakle, ne kao moguće, nego kao realno. I kada pogledate ne samo ovaj tekući saziv ili neke prethodne, nego kada pogledate izbornu listu Aleksandar Vučić za svu našu decu, kako ona izgleda u ovom trenutku, kada je predata, dakle, za izbore koji će se održati 21. juna, vi ćete sigurno pronaći više od 30 potpuno novih mladih ljudi. Ljudi koji su završili našu političku akademiju, koju je Srpska napredna stranka nedavno organizovala i koja je počela da radi. I to su, dakle, mladi ljudi koji imaju prvorazrednu šansu. Ne samo da u politici pokažu na koji način su u stanju da se bore za naš politički program i sve ono što zaista predstavlja tekovinu ovog perioda kada se o Srbiji stara Aleksandar Vučić na mestu predsednika države, ranije na mestu predsednika vlade i kada to čine one vlade koje okuplja Srpska napredna stranka, nego što je mnogo važnije, koje su rezultate u stanju da obezbede za svoju zemlju. I ti će mladi ljudi, siguran sam, u najboljem mogućem svetlu pokazati šta je ono što možemo da ponudimo i koliko smo samo ozbiljni kada kažemo bavimo se pitanjima koje su orijentisane ka budućnosti. Dakle, ne trošimo se na ono što se smatra dnevno političkim raspravama i zađevicama, jer je to mnogo manje važno u odnosu na sve velike i važne poslove koji su pred nama. I to je ne samo pravi pogled ka budućnosti, to je rad da se ta budućnost zaista i kreira i to je zaista pružanje šanse mladim ljudima da u ovoj zemlji pokažu šta umeju i naravno pre svega da u ovoj zemlji ostanu da žive. Veoma iscrpan odgovor. Ajde da krenemo naš današnji razgovor od teme, sigurno teme koja je tema broj 1 u Srbiji, odnosno u celom svetu, a to je ova korona. Kod nas virus korone polako jenjava. Mi imamo relativno dobre rezultate. Da li se može reći da je Srbija dobro prošla u odnosu na zemlje u regionu i uopšte gledajući recimo u odnosu i na Francusku i na Englesku, na Italiju, Španiju, da li je Srbija dobro prošla u ovoj pandemiji korona? Srbija bez ikakve sumnje može da bude samo ponosna na sve ono što smo uspeli da postignemo kao država, kao društvo, ako želite, boreći se ovog proleća sa smrtonosnim virusom. Ali treba da izbegavamo, da pominjemo, da razmišljamo čak u terminima da je to prošlo. Dakle, sigurno je velika razlika, značajna razlika, nabolje u odnosu na period sredine marta ili kraja marta meseca, sve ovo vreme koje smo proveli i morali da provedemo kroz njega i ozbiljne mere restrikcije, da sami sebi ograničimo i kretanje i kontakte, danas je dosta lakše, to svi osjećaju, to je realno stanje i to u ostalom kaže struka. Kao što smo sve radili na osnovu predloga struke i ono što su oni kao mere predlagali, država je sa svoje strane sprovodila kroz konkretnu akciju, kroz svoje uredbe. Uostalom, zato i struka danas kaže, to kažu sami lekari koji su istinski heroji ovog perioda, da je njihova saradnja sa državom bolja nego ikada ranije, da su imali podršku od države kakvu nikada nisu ranije mogli ni da sanjaju. Ali treba da budemo svi obazrivi i dalje. Dakle, da budemo ozbiljni i da vodimo računa o svim propisanim merama, da se drži ta socijalna distanca, da se koriste zaštitna sredstva, maske i rukavice, uvek, da imamo kod dobro, sebe i da koristimo. Dobro, koje mi sad trenutno ne koristimo u emisiji, zato što smo na fizičkoj udaljenosti. Imamo tu distancu, da, tako je. Dakle, da se prosto vodi računa. I to je sasvim dovoljno, da mi pokažemo da smo savjesni i da nećemo da ugrozimo taj zaista odličan rezultat, još jednom rezultat na koji možemo da budemo samo ponosni, koji smo do sada napravili. A kad to kažemo konkretno, kada pogledate šta kažu brojevi, vi imate u Srbiji smrtnost zabeleženu na mnogo, mnogo nižem nivou nego što imate u ovim zemljama koje ste pomenuli. Neuporedivo je lošija situacija u tim velikim, bogatijim, moćnijim zemljama. Nije to problem reći i u Velikoj Britaniji i u Belgiji, ali i u Španiji, u jednoj Francuskoj
i tek u Italiji. Dakle, ono što se kod njih dešavalo, mi smo uspjeli da izbjegnemo kao scenariju u našoj zemlji. I to je veliki posao i tog posla sigurno ne bi bilo na taj način dobro obavljenog da nismo imali požrtvovane lekare, ali da nismo, da vam kažem, ulagali u taj sektor. Da država nije ranije ulagala u njega, mi ne bismo u ovoj meri bili dobro pripremljeni, a naravno država je svoje činila i kada je bilo potrebno da se nabave dodatna sredstva, čuveni respiratori za koje smo morali bukvalno rat da vodimo po svim meridijanima, ali smo pokazali da smo dobro organizovani i da nam je ekonomija dovoljno snažna da možemo i tu vrstu izdataka da finansiramo, da dočekamo sa najboljim rezultatima u regionu proglašenje kraja vanrednog stanja i da dalje organizujemo svoj život i politički, i ekonomski i u svakom drugom smislu. Dobro, imali smo vanredno stanje, imali smo određene mere koje je donosila vlada, krizni štab. Da li su te sve mere tako kako su donete bile opravdane ili je možda bilo i onih koji su bile malo oštrije? Apsolutno, neki od građana, složit ćete se, reći će da su neke mere bile preoštre. U početku je bilo čak kažnjavanje, recimo, poljoprivrednika koji idu sa svojih njiva, pa je posle ministar Nedimović rekao da svako onaj ko bude zatečen na traktoru i da ide sa svoje njive neće više biti kažnjen. I da li su sve mere bile opravdane onako kako su donete i da li su bile... Mislim da je nesporna činjenica da su sve mere donete blagovremeno i da su onim svojim ukupnim obimom učinile da mi efekat, dakle krajnji rezultat, što je zaista u svakoj priči najvažnije, imamo toliko dobar koliko imamo. Naravno, mnogo toga se rešavalo u hodu. Kada se susretnete sa nekom pandemijom kao što je ova, koju svet ne pamti, za koju niko nije bio spreman. Da kaže, eto, mi smo 100% spremni i sve smo uradili rutinski. Ne. Svi su se našli u velikom problemu, borili se i mnogi se bore i dalje. I mi treba da razmišljamo na taj način da ništa nije završeno, nego moramo da radimo dalje. Ne samo što se tiče odnosa prema zdravlju. Treba da se borimo dalje zbog naše ekonomije. Ceo svet će biti u velikom problemu sada. Ali sve ono što smo radili, radili smo sa ciljem da život, zdravlje ljudi zaštitimo, ali ekonomiju. Da taj život bude posle epidemije ispunjen na pravi način i da možemo da nastavimo da funkcionišemo kao društvo. Inače, mnogi od poljoprivrednih proizvođača su među onima koji su dobili najjaču podršku od strane svoje države upravo u ovom periodu. Bili su značajno pogođeni i oni koji su se bavili ranim povrćem i oni koji su se bavili proizvodnjom meda. Dakle, ljudi koji su stari od 70 godina svakako, a bave se poljoprivrednom proizvodnjom i niz mera donet je na nivou vlade Srbije. Ne mali broj njih lično je predlagao predsjednik Republike Aleksandar Vučić i za to se zna, koje su ostale na snazi i nakon što smo proglasili kraj vanrednog stanja, jer su to mere koje treba da obezbede kontinuirani napredak u tim oblastima, odnosno kontinuiranu podršku upravo tim ljudima. I znate, kada danas pogledate ko će da govori kritički prema svim tim merama, očigledno samo ljudi koji su nezadovoljni činjenicom da smo mi, može se reći, jako dobro prošli i pokazali se kao ozbiljna država i ozbiljno društvo. I koliko god to pristojnom čovjeku delovalo neverovatno, mi smo imali i danas imamo one koji pokušavaju da politički profitiraju na temi kao što je smrtonosna pandemija. Dakle, ljude koji su doslovce navijali da budu što teže prilike u Srbiji, da bi sutra mogli da kažu, e vidite kako vam država ne valja i vidite kako treba sad sve da ih smenimo, da bi eto oni, neki drugi, došli na vlast. A sve već viđeni i sve već poznati. Dakle, pripadnici bivšeg režima i njihove vedete, ako ćete redom, sve ih dobro znate, ubrk što se kaže. I ko je Dragan Đilas, i ko je Vuk Jeremić, i ko su ovi njihovi jurišnici iz Dveri. I svi su već lepo pokazali. Dobro su nam jasno pokazali šta koliko ne umeju, nikad ne mareći ni za koga osim na sebe. I ti ću vam danas reći da te mere ne valjaju. A sa druge strane, ozbiljni, poput Svetske zdravstvene organizacije, će da kažu svaka čast Srbiji. I to je rekao generalni direktor te organizacije pre samo nekoliko dana i zvanično. Svaka čast na postignutim rezultatima, baš kao što su rekli u momentu kad smo uvodili te mere, da su blagovremene i da su svojim sadržajem prava stvar. I kao što se vidi, ozbiljni ljudi kada rade i ozbiljni ljudi kada to sa strane gledaju. To izgleda na određeni način, a kada ovi koji samo vole da dobacuju i da se nadaju, bukvalno navijaju da Srbija bude u što većem problemu, to gledaju na svoj izvitopere način, tome prosto niko ne veruje. Uostalom, tome ne veruju ni oni sami. Dobro, pomenuli ste ulaganje u zdravstvo, ulaganje u bolnice, u opremu, u respiratore. Juče je predsjednik Republike obišao rekonstrukciju kliničkog centra. To će biti jedan od najmodernijih, pa možemo reći i u Evropi. Imaće, ako se ne varam, 1000 ležajeva, 2000 prostorija, 26 modernih operacionih sala. U zadnje vreme medicinskim radnicima podignuti su lični dohodci. Predsjednik je najavio da će im
to povećanje biti do kraja godine još jedno. Kako to komentarišete? Znači, sve to što je država ulagala tokom sad pandemije, to će nama ostati i posle kad pandemije više ne bude bilo. Naravno, baš kao što su sve one stvari koje smo uložili pre pandemije pokazale da imaju pun smisao i pravi efekat u trenutku kada je to potrebno. Znate, sve bi bilo sigurno drastično drugačije da mi nismo ulagali u to zdravstvo ovih godina. Dakle, u godinama iza nas, mi smo ulažući u zdravstvo, a to nije samo Klinički centar Srbije, mada je to jedna, u pravu ste, potpuno neverovatna, fantastična stvar, to će onog momenta kada bude bilo završeno biti objekat broj 1 u našem delu Evrope koji služi za zdravstvenu zaštitu. I tu je direktno obezbeđeno već u tekućoj fazi preko 40 miliona evra. Neverovatan, fantastičan novac. Nekada nezamisliv. Dakle, nekada nezamisliv kad se milionima evra, znate, kada operisalo. Kad neko priča da li je neki od ovih vedeta iz bivšeg režima uzeo milion ili koju desetinu miliona na ovom milionom poslu. Ili neko poput Dragana Đilasa u stotinama miliona, samo 619 miliona evra. Ali da smo imali investicije te vrste u zdravstvu, to niko ne pamti. A mi smo imali i radove na Kliničkom centru u Nišu, koji je napravljen da izgleda danas fantastično, da bude jako dobro opremljen, a počeo je od prazne livade, od ledine najobičnije. Imamo ulaganje u Klinički centar Vojvodine. Isto to radimo i u Kragujevcu. Kad pričate o standardu i odnosu prema zdravstvenim radnicima, svima je poznato da su njihova primanja danas, upravo zato što je država ulagala i u te ljude, ne samo u sredstva kojima oni rade, pa po 60% veća u odnosu na period koji je bio samo nekoliko godina unazad. Znate, kada lekar od 50.000 dinara dođe na 75-80 i to pre ovog povećanja od 10% koje je nastupilo prethodnog meseca. Dakle, to je velika razlika, to je značajna razlika. Pričamo o nekome kome se ne računa ni specijalizacija ni staž. I njegova sestra koja je imala 30.000 pa došla na 55, a opet pre ovog povećanja trajnog od 10%. To je značajna razlika. I naravno da je ideja da se ne staje u toj vrsti rezultata, već da se kvalitet života tih ljudi koji su zaslužili svu našu pažnju i zahvalnost dodatno povećava. I zbog toga je rečeno, čim bude dodatnog prostora u našem budžetu, to treba da bude praćeno i novim povećanjima zarada za te ljude. I njih treba poštovati. Oni koji su ih brutalno napadali, hajku vodili protiv tih ljudi, protiv zdravstvenih radnika koji su svakome živote čuvali, pa i tim što ih danas napadaju. Oni su sve radili suprotno interesima ljudi u ovom društvu. Znate, kada za neko kažete nije on nikakav lekar, on je običan nadrilekar i dvorska budala. Zašto? Zato što je, zamislite, član kriznog štaba koji je svima čuvao život. Zato što je lekar ili medicinska sestra u nekom domu zdravlja bilo gde u Srbiji, koji je, kao i ovaj iz kriznog štaba, rekao svaka čast državi zbog toga što nam je danas omogućila da možemo na ovaj način da radimo. Onda vidite da tu nema nikakvog elementarnog obzira ni prema tim ljudima, ni prema bilo kojoj vrsti opšteg društvenog interesa. Tu ima samo sebičuka, pohlepe na onaj koji smo pomenuli dnevno politički način, koji ničemu ne služi do ajde da probam ja na neki način da se dokopam vlasti, pa makar to značilo i na najprizemniji mogući način po sve ostale ljude. Da, nešto kažemo i o ekonomskim merama koje država sprovodi kako bi ljudi što bezbolnije prošli kroz ovaj period krize. Nije kriza samo u Srbiji, kriza je u celom svetu. Da krenemo od tih 100 evra za koje se ljudi još uvek prijavljuju. Jutros je ministar Siniša Mali rekao da se do sada prijavilo 3 miliona i 750 hiljada ljudi. U petak je isplaćeno penzionerima, mislim da ih je 1 miliona i 780 hiljada. A ostalim građanima sukcesivno će biti isplaćivano tih 100 evra na račune od 25. maja. Pa šta je vaš stav o tome, zašto je ova mera sprovedena, da li ona treba da podstakne potrošnju? Između ostalog da. I treba pre svega da ljudima da nešto novog pozitivizma i dobre energije. Da osete da nisu ni u jednoj nevolji, pogotovo ne ovoj ovakvoj sami, da je tu država koja o njima misli. I to se odnosi ne samo na taj novac koji je namenjen svim punoletnim građanima, samo ako ga žele, to je jedini uslov, naravno, već su tu i obezbeđene tri minimalne mesečne zarade za sve one zaposlene koji tu vrstu podrške trebaju. Dakle, svi koji su se prijavili za tu vrstu pomoći i na nju imaju pravo, njima je obezbeđena. I sada to napadati, pa ne znam kako da vam to objasnim, do zaista besmislenim pokušajima da sve živo na ovom svetu osporite, čak i ono što je nesporno dobro. Da svakog čovjeka pitate je li dobro ili nije dobro da ti država obezbedi preko 750 evra kroz tri mesečne zarade. Pa svako će normalno reći naravno da jeste. Da. I svako pristojan će reći drago mi je što je to tako. Mnogo mi je drago što je tako, a što nisam ponovo u vremenima kada recimo
između 2008. i 2012. Sećate se koliko je radnih mesta u ove zemlji izgubljeno? Da li je to rezultat što nije bilo masovnih otpuštanja u Srbiji i ta mera od 30.000? Jedan od dobrih razloga zašto se to dogodilo je upravo ove, što je država blagovremeno reagovala i tu vrstu ekonomske podrške obezbedila. I mi smo, to je zvanično zabeleženo, više hiljada ljudi imali evidentiranih da je sa njima raskinut radni odnos, a onog momenta kada je država izašla sa ovim predlogom, lično Aleksandar Vučić je objasnio šta će država da uradi i šta je danas u stanju da isfinansira, nekad nije moglo ni da zamisli. Ti su ljudi vraćeni. Dakle, javno je zabeležen podatak koliko je u hiljadama ljudi 515, čini mi se, 515.000 ljudi je bilo na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje kao nezaposlenih lica na dan 15. marta. A posle dva meseca ih je bilo 513.000, što znači da oko 2.000 ljudi nije više bilo na evidenciji, što je malo čudan podatak s obzirom na krizu, s obzirom da je ipak nekog otpuštanja bilo, ali to je direktor Nacionalne službe Zoran Martinović rekao da jedan deo radnika u hotelijerstvu, ugostiteljstvu i turizmu je ostao bez posla, ali su se pojavile potrebe za nekim drugim radnicima, medicinskim vozačima, dostavljačima. Tako je. Tako i čak da kažete da je to ostalo isto. A to je fantastičan rezultat. Da. Kada se bukvalno stotinama miliona radnih mesta broji potencijalna šteta na planetarnom nivou i nema zemlje koja nije pogođena, sve su pogođene drastično. Pogledajte samo šta MMF kaže, koliko će veliki pad da bude u pojedinačnim nacionalnim ekonomijama. To su neverovatne brojke, to su vrednosti od po minus 11% u našem neposrednom okruženju. I kad neko kaže, ali Srbija s druge strane, izgleda će uspjeti da sačuva svoju ekonomsku supstancu, uspjeti da sačuva svoje zaposlene i završit će sa najboljim rezultatom u Evropi ovu godinu, a narednu također sa najboljim rezultatom u smislu najvećim rastom, pa to su važne stvari. I to je jasan pokazatelj da je naša ekonomija na zaista stabilnim osnovama danas. A one znate osnov svega. Ni ovo ulaganje u zdravstvo o kojem smo pričali pre neki minut ne bi bila moguće da novca za to nema. Lepo je planirati i govoriti šta bi ko voleo, ali da se zaista obezbedi, pa da vi možete i da podignete klinički centar i da mu kupite x ili gama nož, da možete da podignete nekome platu, bez obzira da li nekome u zdravstvu ili nekome u vojsci, vi morate da imate novca za to pre svega. I svaki čovjek to razume na mikroplanu. Evo vidite ovdje kod vas, ne bi bilo moguće da se sanira autoput na potezu u Kuzmin Batrovci, da para nije bilo. Svako bi vam rekao da to treba da se uradi. Ali da bi se uradilo, a jeste se uradilo, trebalo je novac obezbediti. Pa da se obezbedi i onaj prilaz na put E70 od Adaševca. Pa da se radi na vodovodu, kao što je rađeno u većem broju sela u prethodnom periodu. Čini mi se preko 120 miliona je već realizovano, uplaćeno, završeno, a da se tiče i Sota i Bikića, drugih mesta. I kad vam neko kaže, vidite ljudi, napravili smo i cilj nam je da završimo posao tako da nema sela koje će biti bez vodovoda zato što danas novca imamo. To su stvari koje ljudi vide i razumeju. I to su stvari koje ljude opredeljuju sutra da kažu, e da, želim da se to nastavi, želim da podržim tu vrstu politike koja je taj rezultat, takav rezultat pravi ili ne. I neka su očekivanja velika i treba da budu velika. Ako znamo da će za nastavak planiranih radova na vodovodu, pa recimo samo za potez Batrovci Kašidu, za paralelne cevovode biti potrebno preko 400 miliona. Vidi se da danas država može te stvari da finansira zato što na različitim nivoima mi uspevamo da obezbedimo novac. Brojne ulice ovdje kod vas u opštini sanirane su, realizovane kombinovanim finansiranjem i sa Republike i iz opštine. Dakle, na svim nivoima vi prvo novac morate da obezbedite da biste radili važne stvari, pametne stvari koje su ljudima bitne. I to preslikajte bukvalno na svaku opštinu i svaki grad u zemlji. Kad se to vidi, onda smo došli do suštine politike. Umete da obezbedite rezultat i nije više odnos prema politici, odnos prema nečijoj priči, nego prema nečijim delima. I to je ta promjena paradigme koju je, rekao bih, u našoj zemlji uveo lično Aleksandar Vučić i naravno koje sledi Srpska napredna stranka formirajući vlade Srbije. Dakle, da se pre svega bavimo delima. Da se ne trošimo na to šta je ko lepše ispričao ili obećao, nego samo da pogledamo ono što ostaje kao rezultat kad se crta podvuče. Jer danas prosečna plata preko 500 evra, da je uporedimo sa onom ondašnjom 330 za vreme ovih genija iz bivšeg režima, pa da svako pošteno kaže je li to bolje ili nije. I ništa vam više od toga ne treba da biste znali da ili da verujete. Kad vam kažemo, sad ćemo da je dižemo dalje. Da je dižemo iz godine u godinu i hoćemo da je približimo vrednosti od 900 evra, što je neki dugoročni plan strategije 2025 za našu Srbiju.
Dobro, već ste pomenuli Šid, ajde da kažete nešto i o tome. Kod nas je došla vojska, odnosno specijalne jedinice, nekih 70 pripadnika koji će da preuzmu odgovornost za spoljno obezbeđenje migrantskih kampova. Da li nešto želite da kažete o tome? Naravno da je to važna tema za ljude koji ovdje žive i svi znaju za problem koji je nastao zbog određenih migranata. Treba tu biti pošten reći, nisu to svi problematični ljudi. Ukupno 3 centra na teritoriji opštine, postoji određeni broj lica koji jesu pravili probleme. Nisu to masovna, teška krivična dela, ništa ni približno tome, ali jesu neprijatne stvari. I zbog toga kada su se ljudi obratili, a jesu se pre svega meštani, obratili svojoj državi sa pozivom da se pomogne, da se spreči, da dolazi do krađa, da nekome upadaju u kuće ili na njive, a to se sve dešavalo, da je država sa svoje strane dužna da reaguje. I ovo je država, kao što vidite, koja traži rešenja za probleme i koja vodi računa o svakom svom čoveku. Kako smo se borili za svaki život za vreme epidemije kad je bilo u punom jeku i vodimo računa i danas, naravno, kao što se borimo za svako radno mesto. Tako nam je važno da nam ljudi svuda budu zadovoljni, da im se obezbedi elementarni mir za neki normalan, pristojan život. Vojska, odnosno vojna policija, već pokazala da sa uspehom može da obezbeđuje te centre. Došla je po naredbi vrhovnog komandanta Aleksandra Vučića da to učini ponovo. I tu bi trebalo da nema ništa sporno. Ali vidite, i to je poligon za političke napade. Mi smo ih imali iz inostranstva. Videli ste kako su krenuli sa lažnim vestima da navodno Srbija nekoga ovde progoni, da neke migrante šikanira, pa su sami morali da priznaju da su to lažne vesti i da ih povuku. Kao što su vedete iz bivšeg režima odmah došli da snimaju propagandne filmove i da kažu, ma ne, ovde se ništa ne dešava, nego se to neko iživljava nad stanovnicima. Da vam bukvalno kažu, e vi ljudi koji ste sami rekli da vam treba podrška države, vi ste izgleda svi glupi i vi ne znate šta vam se u životu dešava, ali to je opet odnos prema drugim ljudima koji neki imaju. Važno je da svi razumeju da u svoju državu danas mogu da imaju poverenje. I to je jedan od standarda koje smo uveli, kao što svako zna, kad se ozbiljno bavite nečim i ticalo se ove infrastrukture o kojoj smo govorili, ali kad se tiče i obezbeđenja novih poslova, onda možete da budete sigurni u svakom drugom aspektu. Jedna od najvažnijih investicija, pre svega vezano za vašu opštinu, treba da bude upravo rezultat te vrste državnih napora, naravno uz neumoran rad i vaše lokalne samouprave, da se obezbedi novi dobar posao. Očekuje se pokretanje novog proizvodnog pogona, upravo ovdje kod vas, termovuli u pitanju, proizvodnja zaštitne staklene vune, i to će biti, čini mi se, prva greenfield investicija u prethodnih 10 godina, koju ovaj kraj pamti. Suštinski važna stvar, suštinski važna, jer ne samo da oni ljudi koji traže posao u ovom trenutku treba da vide određenu perspektivu, treba i svi naši ljudi koji su došli u Srbiju upravo pokušavajući da se spasu ili da sa svojim rođacima i svojim porodicama budu, a došli su iz belog sveta u koji su odlazili prethodnih 30 godina pokušavajući da tamo pronađu neki svoj mir i sreću. Time što su došli, pokazali su da prave razliku, da vide da danas u Srbiji imaju podršku, da imaju kod koga da odu i gde će im biti nešto bolje ili dobro. A sada ti ljudi, to bi bilo nešto što bi nas sve usrećilo, treba u što većem broju ovde da ostanu. Pa i oni, dakle, da vide koliko se Srbija pozitivno promenila, dramatično promenila na dobar način i da ovde perspektive ima. I to je, dakle, poruka za sve njih, ali na prvom mestu svakako za one koji sutra treba da se staraju o našoj zajedničkoj budućnosti. Kada svi mi budemo nešto stariji, sva deca Srbije, u ovom trenutku deca, bit će u punoj snazi. Znate, i intelektualnoj i ekonomskoj, to će biti i oni ljudi koji će nositi zemlju. Oni pre svega treba da vide da u Srbiji budućnosti ima, da je ona bolja svakoga dana, da ovdje treba da ostanu, ovdje formiraju svoje porodice, jer će ovdje moći da rade i da pristojno izdržavaju te porodice, ovdje da reši svoje stambeno pitanje, zašto da ne obezbedi prvi automobil. I to je pravi odnos politike i onoga što pokušavamo da ponudimo jedni drugima, odnosno svoje zemlje i njenoj perspektivi. Mi sad imamo jednu kriznu situaciju u našem komšiluku, da tako kažem, u Crnoj Gori. Kako biste prokomentarisali hapšenje vladike Ionikija i 5 sveštenika od strane crnogorske vlasti, da tako kažem? To niko u Srbiji u svu dobru volju prosto ne može da razume. I niko ne može to da opravda, i ako ste pogledali kako izgledaju zvanično reagovanje od strane našeg državnog vrha, mi smo naravno na prvom mjestu zabrinuti za svoj narod, jer naši sunarodnici su tamo u pitanju, naravno, vodeći računa striktno da je reč o drugoj državi. Dakle, kao što ne želimo da bilo ko nama
sutra se meša u bilo kakva unutrašnja pitanja, tako ne želimo da damo povoda da neko kaže, e, ali vi to radite drugima. Ne, mi smo maksimalno vodili račune i bili pristojni u svakom trenutku kada je reč o unutrašnjem pitanju bilo koje države u našem okruženju. Ali imamo obavezu kao država da se staramo o svom narodu. Ako pitate Srbe u Crnoj Gori, da li to Srbija radi, čućete jedno potpuno jasno da. Dakle, Srbi danas politički ujedinjeni kao nikada ranije. Svi kažu da imaju pre svega podršku i pomoć u Republici Srbiji, u njenom predsjedniku Aleksandru Vučiću. I to nije samo moralna podrška, to nije samo podrška kada treba poslati političke poruke. To je konkretna podrška, ona koju oni osjećaju, baš kao što mi ovdje osjećamo u svom novčaniku ili vidimo na autoputevima koje smo čekali po 70 godina. Oni imaju srpsku kuću koju im je obezbedila Srbija, koja je sve finansirala tamo, koja finansira i naše kulturne aktivnosti, koja finansira i naš nacionalni savjet. Bukvalno svaku potrebu srpskog naroda koji može da pomogne u Crnoj Gori, Srbija sa svoje strane danas sanira, jer ponovo ključi u njenoj ekonomiji koja je mnogo jača danas za to imamo novca. I to i radimo. Kao što to radimo i u Republici Srpskoj, kao što to radimo kada je reč o našim sunarodnicima u Federaciji Bosne i Hercegovine. Vi ćete danas čuti da Srbi u Crnoj Gori smatraju da imaju značajnu podršku od strane Aleksandra Vučića kao predsjednika vlade Srbije, dakle države ukupno. Šta je moglo da bude urađeno drugačije? Tera nas pitanje da se vratimo u 2006. godinu. Tada je sve moglo i moralo da bude mnogo drugačije. U trenutku kada se potpuno neodgovoran republički vrh u Srbiji nonšalantno odnosio prema pitanju da li će to biti jedna država ili će od Srbije i Crne Gore nastati dve. Kada ih je bilo potpuno baš briga za to šta će da se dogodi dalje. Kada se niko nije setio nijednog našeg sunarodnika u Crnoj Gori, jer ih prosto nije bilo briga ni za Srbe ni za bilo koga drugog, ni u samoj Srbiji, tada su propuštene velike šanse. Mnogo toga je mnogo moralo bolje da se uradi vezano za prava naših sunarodnika tamo u to vreme, jer je bilo mnogo lakše kada je bilo reč o jednoj državi. Naravno, moglo je sve i mnogo drugačije da bude po pitanju ovog ključnog, a da li bi to uopšte bile dve države. Ja sam uveren, ne samo da pitate Srbe u Crnoj Gori, da pitate Srbe u Srbiji, nego da pitate bilo koga ko nas posmatra sa strane. Šta bi se dogodilo da se ne 2006, nego recimo sad, u ovo vreme, postavljalo pitanje da li će Srbija i Crna Gora nastaviti dalje zajedno ili odvojeno. Da bi samom činjenicom da danas imamo ovakvo sposobno rukovodstvo u Srbiji, stvari bile potpuno drugačije. Danas bi da se pita Srbija i Crna Gora ostale zajedno. Ja sam u to potpuno uveren. Ali naravno naša je obaveza da radimo šta možemo sa svoje strane poštujući sve međunarodne norme i standarde i da naš narod pomažemo. Između ostalog, zato će prvom narednom prilikom, baš kao što su to činili nebrojeno puta do sada, svi politički lideri Srba iz celog regiona, iz Crne Gore, ali i Severne Makedonije, iz Republike Srpske ili Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske, sa svih drugih mesta, ponovo stajati okupljeni oko Aleksandra Vučića i našeg državnog rukovodstva. Svi oni znaju da im je danas Srbija ne samo matica, već istinski zaštitnik. S obzirom da moramo da privodimo emisiju kraju, kratko samo da kažete, približavaju nam se izbori zakazani za 21. jun. S obzirom na ovu situaciju, nismo još odjavili pandemiju koronavirusom. Kako će oni izgledati? Hoće li oni biti mnogo izmenjeni u odnosu na ono što smo imali prilike na nekim prethodnim izborima da vidimo? Treba da se okupi veliki broj građana, da dođe, da se obavi glasanje. O merama zaštite na samom tokom samog izbornog dana i na samim biračkim mestima svakako staraće se svojim propisima, odlukama Republička izborna komisija. To su u principu stvari za koje svi akteri koji će učestvovati na tim izborima pokazuju već sada saglasnost, razumevanje i ozbiljnost u pristupu. Dakle, nije uopšte pitanje da li mi možemo to da izvedemo tako da svi budu maksimalno zaštićeni. Nesporno da. Pa već sada ljudi odlaze i u markete i u pošti i na druga mesta, vode računa o distanci i to sve može da funkcioniše sasvim pristojno i za sve bezbedno, što je najvažnije. Ono što ste sigurno čuli je da neki pokušavaju da ospore izbore kao takve. Zbog toga što nije u potpunosti završena pandemija na planetarnom nivou. Ali tu treba opet biti do kraja ozbiljan. Da li se može desiti da izbori budu recimo opet odloženi? Niko to ne bi želeo, ali kao što smo rekli, nas je zdravlje i život čoveka rukovodilo svemu što smo radili. I to je uvek pod brojem 1. I uopšte pitanje ako dođe do toga da mi treba da odlučimo da li ćemo zaštititi pre svega zdravlje i živote, da to uradimo i na uštrb nekog datuma za izbore. Da, naravno da hoćemo. Ali treba sve da uradimo da do toga ne dođemo. I u ovom trenutku to nije situacija koja vodi ka takvom scenariju. Samo treba da budemo ozbiljni da tako ostane. Hoću da vam kažem da oni koji osporavaju izbore kao takve,
suštinski ne mare za zdravlje bilo čije. Oni traže samo jednu stvar, ako ih dobro poslušate, oni traže da dođu na vlast bez izbora. Jer znaju da drugačije ne mogu. Znate, ako sami u svojim istraživanjima kažu da imaju 7% podrške, znači sami sebe časte po pravilu, to je mnogo manje. Onda im je potpuno jasno da oni na izborima nema veze da li su oni u junu, avgustu ili nekom decembru, nema veze da li ove ili neke naredne godine, sa rizikom za zdravlje ili bez ikakvog rizika. Oni prosto tu nemaju šta da traže. Tako da motivi tih ljudi su potpuno drugačiji i ne treba im verovati previše. Sama kampanja je netipična, s obzirom na okolnosti, to je svima jasno. Ali ako iskoristite priliku da, ako ste učesnik izbora, pošaljate poruku i zaista ima nekog sadržaja u toj poruci, to će sigurno i dati određene rezultate. Ljudi su u ovoj zemlji ozbiljni, pristojni ljudi, domaćinski orijentisani, umeju dobro da razmisle i da razumeju. Ali vi morate nešto da im ponudite da bi imali šta da razumeju. Morate imati ne samo poruku, nego i neki program da im ponudite. Morate imati neki plan da im predstavite. I ljudi u to moraju da veruju. Sve ono što smo napravili dobro u našoj ekonomiji, ali ne samo u ekonomiji, nego radeći i u zdravstvu i u školstvu i na mnogim drugim mestima. Ja verujem, samo je garant da je politika koju se nudi od strane izborne liste Aleksandar Vučić za našu decu politika koju treba verovati. Dokazalo se da je treba verovati. A ako pitate kako će izgledati sama kampanja i kakve će poruke biti emitovane, pa eto ti koji nemaju politiku, oni će nastaviti da rade ono što rade sve vreme. Pokušavaće da izazovu neke nemire, nerede, bilo šta u čemu vide šansu za sebe, nastavit će da brutalno vređaju decu Aleksandra Vučića, jer izgleda samo to umeju da rade ili su bar u tome najbolji, pozivaće na čak i fizičke likvidacije, koliko god to bilo neverovatno, oni nas izgleda navikavaju da je to za njih normalno i da se to dešava svakog dana. A sa druge strane čućete samo jednu vrstu odgovora. Ne uvreda na uvredu, ne napad na napad, nego ozbiljnost, uzdržanost i podsjećanje da ako radimo, možemo da očekujemo nešto dobro za sve nas. Koliko god histerisali, vikali ovi sa druge strane, naš odgovor treba da bude rad. Naš odgovor treba da bude rezultat, naš odgovor treba da bude pravljenje ne samo bolje ekonomije, ne samo boljih životnih uslova i standarda, nego i bolje demokratije i ukupno gledano bolje budućnosti za svu decu ove zemlje. To je upravo naša najvažnija poruka, dakle ono sa čim lista Aleksandar Vučić za našu decu izlazi pred građane ove godine. Sa tom vašom porukom bi mogli da završimo ovu našu današnju emisiju. Hvala vam na gostovanju na Kopernikus televiziji. Veliko hvala na pozivu i bit će mi zadovoljstvo da se vidimo ponovo. Poštovani gledaoci, bila je ovo emisija Gost u studiju. Ne menjajte kanal, na dobrom ste mestu.